Igor, prva tekma proti Celju v nedeljo, priprave so za nami, večji del ste opravili v Turčiji, bili ste v Poreču, na začetku in na koncu pa tukaj v Ljubljani zdaj, na umetni travi. 5 novincev, kako ste vi zadovoljni s pripravljalnim obdobjem? Pa zadovoljan sam, mislim da smo maksimalno iskoristili uvjete koje nam je klub omogućio, pogotovo u Turskoj. Sad naravno, nakon što smo se vratili, imamo malih problema sa uvjetima za rad, ali šta je tu je, ne može se puno po tom pitanju napraviti. Pokušat ćemo još ovih par dana utakmice zadržati ovaj nivo rada i opet prilagoditi neke stvari radi ove podloge i radi ovih promjena podloge. Sve u sebi mislim da ćemo biti spremni, 5 novih igrača, nadam se da će nam pomoći da zadržimo kvalitetu i još da poboljšamo kvalitetu igre i rezultata do kraja prvenstva. Na pripravljalnih tekmah ste tudi spreminjali sisteme igre, spreminjali enajsterico, imate zdaj vsaj v glavi že prvih 11, ki bo v nedeljo začelo proti Celju? Pa mislim da imamo otprilike okvirno sigurno nekih 12-13 igrača koji su u užem krugu onih koji će sigurno započeti utakmicu. Ima još 3-4 dana kad god sam odgovarao na ovo pitanje, nešto se promijenilo, da li zbog ozljede, da li zbog neke bolesti ili nečeg sličnog. Tako da u ovom trenutku čak ni sam nisam siguran kojih 10 ili 11 će strčati. Tako da smo mijenjali neke sustave, da, isprobavali neke stvari, pokušavali pronaći optimalan sustav za pojedine igrače, za neke nove igrače, tako da imamo, ajmo reći, da smo spremni za neke eventualne adaptacije i u tijeku same utakmice. Sad ovo je prva i onih drugih, tako da mislim dobili smo neke informacije pa smo malo pametni. Proti Bravo je prvo priložnost dočakal Dragan Mrdža, dosegel je gol. Verjetno ste bili zadovoljni z njegovo predstavo v teh 15 minutah, kako pa je Dragan telesno pripravljen? Pa da, u ovom trenutku nije sasvim sigurno ni blizu optimalnog stanja, moramo biti oprezni s njim. U Turskoj je krenuo dosta jako pa je osjetio neke poteškoće. Nadam se da su to zadnje, da nećemo ga preforsirati. Vidjeli ste i sami, radili ste iskusnom igraču koji ima jako dobar osjećaj za zauzeti poziciju prilikom dolaska lopte u 16-terac i mirnoću ispred gola. Nadam se da će u nekih 1-2 dana doseći dovoljan nivo forme da ga možemo i više od nekih 15-20 minuta koristiti pola sata. Tako da u ovoj prvoj tehnici neće početi, ali ćemo pažljivo raditi s njim da ga što prije dovedemo u kakvu takvu formu. Ljubljanska publika je zahtevna, komaj čakajo, da se vrne nazaj v Stožice, da se ekipa vrne nazaj v Stožice. Vemo, kaj je skupni cilj, dvojna krona. Pa da, to je ono za što se borimo, još uvijek smo u igri. Ovaj predio sezone smo bili dobri na tom tragu, posebno u pokalu. Znamo šta nas čeka i čekaju nas 18 utakmica prvenstva plus nadamo se 3 u kupu i u kojima ćemo morati svakoj biti maksimalni da bi ostvarili taj cilj koji nije jednostavan i lagan, ali smo, mislim, pokazali da se imamo nećemo nadati. Igor, hvala lepa, srečno v nedeljo. Hvala.